gospodine, vi ste mene uvredili. Pa dobro, sad čekajte, bre, da kažem. Ja, bre. Ali ja sam reality zvezda i vi govorite... Pa dobro, budite, šta mene briga reality zvezda. Pa ne možete predamnom. Pa zašto ne mogu? Pa, mislim, pa to me vi, da ja mogu da kažem da je reality. Kažite, oprostite, a ne da je to šljam. Muškarci, testi se podižu, to je najrasprostranjenija plastična hirurgija. Ne znam da. Pa, vole da im je tamo gde je bilo kad su imali 18 godina. I to rade plastični hirurzi. Pa izguglajte malo, pa ćete dobro videti. O majke. Sedmić. Šta? O majke. Po tebe Užicu Sahara od neviđena. O gospode Bože. Pa rekao sam ti neke imene. Pomaži. Pa si, a dobro, možda smo različite pa profesije. Pa ne, nego ste pa vi to izdramatizovali. To je, e pa nemojte vi mene da učite šta ja treba da pričam kako ne, vi kažete. Ne, dobro, svako ima pravo na svoje mišljenje. Pa ne, ako je ona vrhovni poglavica ovde, ove same. Nije, ja sam ovde. Nisam, ja sam, se bunim. Ja sam, ali pa dobro, svako. Pa bunite se vi na ulici ispred skupine. Ne, ne, čekajte, hoću Draganu. Pa kakve veze ima Eva Zemlja sa Ološem? Ne, kakav Ološ? Ja, šta, nema Ološ? Ja ne viđam nigde taj Ološ. Pa ja ga viđam stavno. Što bi neko bio Ološ zato što ima silikonske... Upali televiziju. Silikon se sad prodaje.